Studentska organizacija AEŽ aktivno funkcioniše u više od 40 evropskih zemalja. Naravno, oni svoj ogranak imaju i u Nišu, a kakve su im aktivnosti i čime se oni bave u Nišu, reći će nam Nenad Đorđević, koji je lider PR tima u Nišu. Nenade, pre svega, hvala na izdvojenom vremenu i nadam se da ćemo u narednih nekoliko minuta predstaviti malo široj publici šta to zapravo radi AEŽ i na koji način vi funkcionišete. Pa hajde onda za početak da kažemo koje su to aktivnosti koje realizuje AEŽ, čime se vi zapravo bavite. Pre svega, hvala na pozivu. Neke od aktivnosti AEŽ, baš AEŽ Niša, su razmena studenata sa drugim evropskim zemljama i drugim evropskim gradovima kako bi Nišli i Srbije mogli da iskuse drugu kulturu, kako bi stranci mogli da iskuse našu kulturu, da saznaju nešto više o nama, o Srbima. Sad smo imali leti Summer University, letnji univerzitet, gde su 20 stranaca iz različitih zemalja, Rusije, Estonije, Francuske, došli ovde, kako su učili u našoj kulturi, takođe su pokazali svoju kulturu, svoje piće, svoju hranu, sve ono što oni tamo rade u Francuskoj, u Belgiji, u Austriji, kako bi isto mi naučili, znači, njihovu stranu priču. Na koje projekte ste posebno ponosni, šta biste izdvojili kao nešto što je bilo najznačajnije u prethodnim godinama? Najznačajnije upravo taj letnji univerzitet koji je trajao dve nedelje. I takođe Be Smart and Start seminar, gde smo učili ljude kako da počnu poslovanje, da započnu svoje poslovanje, da budu preduzetnici, sami svoje gazde, znači generalno poslovanje da nauče kako bi mogli da se osamostale nakon fakulteta ako ne nađu posao u svojoj struci. Vaša organizacija okuplja veliki broj mladih ljudi, na koji način vi motivišete da vam se pridruže, šta je to ono što im vi nudite kao potencijalnu dobit od samog angažovanja organizacije? Pa dobit u organizaciji mogu pre svega ljude da upoznaju. Upoznaju znači ljude koji su iz Niša, ovde imaju neki uticaj u gradu, mogu da upoznaju eto strance na koji će, kada idu na putovanje, mogu da se druže. Znači, pre svega druženje i one veštine koje nama trebaju u AEŽ-u. U AEŽ-u sve, pre svega treba komunikacija, znači evo kao što je PR tim da radi komunikaciju i radimo intervjue, takođe u prodaji mogu da nauče kako da plasiraju ideju, kako da prodaju ideju, kako da dobiju sponzore, kako da dobiju ljude kojima nije nešto treba i kojima nama trebaju ljudi. I to bi bilo to. Koji je bio tvoj motiv da se priključiš organizaciji? Pa pre svega ja sam veoma aktivno ovako i u drugim organizacijama i na fakultetu. Hteo sam se pridružiti kako bi i pre svega upoznao nove ljudi, kako bi naučio nešto novo. Eto, postao sam team leader za manje od 6 meseci, što je veliki uspeh. Naučio sam kako da eto, držim intervjue, da pišem mailove, da šaljem mailove ovim novinama, fakultetima, kako da stupim u kontakte s ljudima. Eto, i sam si pomenuo da si član već nekoliko da. Organizacija i sigurno da možeš da napraviš jedan kraći rezime i kada se osvrneš na sve to, šta bi ti sada preporučio nekim mlađim generacijama, zašto treba da budu aktivni i da se zapravo bore za neke promene i pozitivne stvari u lokalnoj zajednici? Pa pre svega treba se bore zbog sebe. Ako se ne borimo za sebe, ne možemo se borimo ni za druge, tako da ako promenimo prvo sebe i učinimo neki pozitivan korak prvo u gradu, pa onda u zemlji, a posle toga i u svetu, promenit ćemo ceo svet na bolje. Ja sam pre svega naučio kako da budem bolji čovek, kako da poboljšam sebe, da steknem neke nove veštine. Naučio sam, na primer, dizajn, kako bih slike poboljšao, video pravio za organizaciju, kako bi ljudi mogli da gledaju i bili vizualno privučeni. Takođe, komunikacija, znači intervjui, sve ono da se oslobode svojih strahova. To je najbitnije. Čim su slobode svojih strahova, mogu da uče neke nove veštine koje će im sigurno kasnije koristiti u životu. Kako mogu mladi ljudi, studenti koji su zainteresovani da se priključe vašoj organizaciji, kako mogu da stupe u kontakt sa vama i da se eventualno pridruže nekom timu? Na sajtu AEŽ Niša, koji je eženiš.org.rs, mogu da pogledaju sve o nama, generalno i o AEŽ Evropi i o AEŽ Nišu, mogu da pogledaju naše prošle projekte, naše buduće projekte. Takođe, ove godine ćemo imati isto seminar Be Smart and Start i Summer University, pre toga rekrutaciju za nove članove, za nove brucoše, studente i srednjoškolce. Sve to mogu da saznaju na sajtu, znači, i da se preko prijemnog formulara prijave za našu organizaciju, gde će biti rekrutacija i održani intervju. Nenade, hvala na izdvojenom vremenu, puno sreće u nastavku rada i naravno na ličnom planu, a svakako i na nivou organizacije i nadam se da ćemo uspešnu saradnju nastaviti i u nekom narednom periodu. Hvala.
O aktivnostima studentske organizacije AEŽ u Nišu govorio je Nenad Đorđević, koji je PR lider tima AEŽ Niš. Šta će oni dalje raditi, naravno možete pratiti na njihovim nalozima, a svakako ćemo i mi kao Kapital Magazin izveštavati o aktivnostima i ove, a i nekih drugih studentskih organizacija koje aktivno i uspešno rade sa mladima u našem gradu. Ostanite uz Kapital Magazinu.